Ja najpre želim da pozdravim sve đake. Obično pozdravimo najviše đake prvake i sad ćemo najviše đake prvake, ali sve đake. S obzirom da smo zaista krenuli školsku godinu u specifičnim uslovima, kao što ste videli, deca nose maske, susreli smo se na otvorenom. Nadam se da će ovu godinu obeležiti prolazak epidemije, da nećemo imati problema. Što se tiče gradske uprave, sarađivali smo sa svim školama, obezbedili smo sve potrebne materijalne, tehničke, zdravstvene, higijenske uslove i mere. I nadam se zaista da će prvo to je onako želja da nam prođe sve bez ikakvih problema. Da ne dođemo u situaciju da više koristimo online, nego je zaista mesto deci u školama, da se druže, da uče, da razgovore sa svojim učiteljicama, nastavnicima, profesorima, naravno tu mislim i na srednju školu i na srednje škole. Ove godine imamo negde 425 đaka prvaka u osnovnoj školi, 8. septembar preko 100. Rešili smo da obiđemo osnovnu školu 8. septembar zato što se završavaju obimni radovi koji su počeli pre neku godinu, neku dve dana, možda čak i više. Odvedeni su radovi u fazama. Da podsjetim da je kompletna unutrašnja škola renovirana, da imamo sada školu poput osnovne škole Sveti Sava, koja je, kao što smo rekli na ivici, da kažemo da je izgrađena nova škola, ne da je rekonstruisana, da je kompletno uređena fasada, kao što ste videli i okruženje. Ono što je meni posebno impozantno jesu ovi sportski tereni koji se prvi put u Srbiji ugrađuju. Razumeo sam da su to FIBA standardi, da je i FIBA predložili i naložili su u narednom periodu tako rade. Kao što ste videli, to su posebne plastični reciklati koji mogu da propustaju vodu u raznim bojama, koji lako mogu da se popravljaju u slučaju oštećenja. Ostalo je još nekih nedelju dana radova na otvorenoj učionici koju smo takođe posetili i iza škole neki mali radovi su ostali. Obnovljena je i sportska sala i dakle sve što smo uradili 8. septembra za Diplu i ponos, negde oko 132 miliona dinara je uloženo. Investitor je Vlada Republike Srbije preko Kancelarije za javno ulaganje, im se još jednom zahvaljujem. Mogu da najavim i da je konačno odobren projekat bolnice, 328 miliona dinara. Vidjet ćemo ko će raspisivati javnu nabavku, da li će kancelarija zbog nekih pravila EIB-a, koji su inače finansijeri, ili ćemo mi kao gradsku upravu, to ćemo vrlo brzo rešiti. Ja očekujem do kraja ove nedelje ili početkom sledeće već raspisivanje javne nabavke za bolnicu. Ostalo nam je ono što smo dugo najavljivali, nadam se ćemo to razrešiti, škola, mladost i gimnazija. Dakle, kao što vidite, u obrazovanje i u zdravstvu, vjeru tu već mnogo uloženo i bit će još više uloženo. Zaboravio sam da kažem da je svim đacima, prvacima od strane lokalne samouprave obezbedjen prinogovi poklon u vidu školskog pribora, rančeva, a za onu decu koja primaju dečji dodatak, to je ne novina, nego to je ekskluziva, da kako kažem, lokalne samouprave Pirot, znači svako dete koje je pošlo u prvi razred, a korisnik je dečjeg dodatka, dobilo je 10.000 dinara od gradske uprave prilje da se pripremi za školu.